Srbija će dobiti najpozitivniji izveštaj Evropske komisije od svih balkanskih zemalja u procesu pridruživanja. Osim toga, izveštaj Evropske komisije za Srbiju neće sadržati zahtev da se Srbija priključi sankcijama protiv Rusije. Sve priče o zahtevu da se uvedu sankcije su besmislice koje potiču iz medija, rekao je visoki funkcioner Evropske unije, blisko upoznat sa sadržajem izveštaja koga će u sredu zvanično predstaviti komesar za proširenje Štefan File. Eto, tako stvari stvarno stoje. A to što mi svojim proročanskim pričama znamo sami sebi da nanesemo štetu, to je druga stvar. Jednako kao i priča u kojoj Zoran Živković, predsjednik Nove stranke, unapred i pouzdano zna da dolazak Putina u Srbiju neće valjati za Srbiju. Tužilaštvo za ratne zločine Srbije i tužilaštvo Euleksa proveravaju informacije o postojanju masovne grobnice srpskih žrtava u selu Piskota, opština Đakovica. Srpsko tužilaštvo je saopštilo da raspolaže informacijama da bi eventualni posmrtni ostaci na ovoj lokaciji mogli da pripadaju žrtvama zločina pripadnika OVK u logoru Likovac. Đakovčane zanima da li će zločinci biti izvedeni pred sud. I nas to zanima. I da li će biti osuđeni za zločine ili će se, kao i uvek do sada, izvući. Štrajkom u Nišu i Kragujevcu počeli su protesti studenata nezadovoljnih zbog usvajanja izmena i dopuna zakona o visokom obrazovanju. Štrajkovi u svim univerzitetskim gradovima nastavit će se i u Beogradu, Novom Sadu i Kosovskoj Mitrovici. Ministar prosvete Srđan Verbić ne vidi razlog za ekstremno nezadovoljstvo akademaca. Studenti su, kaže, svojevremeno i sami izjavljivali da su zadovoljni većinom izmena zakona o visokom obrazovanju. Broj ispitnih rokova nije smanjen, a što se tiče zahteva za budžetsko finansiranje produžene godine, takozvanog apsolventskog staža za studente koji nisu položili sve ispite u roku, ministar je objasnio da je to ukinuto još prethodnim zakonom. Neko ovde nešto muva. Šta mislite, ko? Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik svečano otvorio studentski dom na Palama i predložio da on nosi ime haškog optuženika Radovana Karadžića. To je vizionarstvo prvog predsjednika Srpske, Karadžića, koji je sa svojim saradnicima pre više od 20 godina inicirao osnivanje univerziteta. On je znao da bez univerziteta nema budućnosti, rekao je Dodik. Tako će univerzitet na Palama biti prvi univerzitet u svetu koji nosi ime jednog ratnog zločinca genocidne prirode kojemu preti doživotna robija. Jel tako rekoše u Hagu? Danas je rođendan Vladimiru Putinu. Puni 62 godine, uzeće slobodan dan i rođendan proslaviti u sibirskoj tajgi 300 do 400 km daleko od najbližeg naselja. Putin baš uživa da bude Putin. Ako vam se desi da napravite saobraćajni prekršaj, a potom u zakonskom roku platite kaznu, nemojte se iznenaditi ukoliko vam za mesec ili dva stigne plava koverta iz prekršajnog suda s pozivom da se javite u zatvor. U tom slučaju neophodno je da imate i uplatnicu da biste dokazali da ste kaznu platili na vreme. U policiji nemaju objašnjenje zbog čega građani koji su platili kaznu dobijaju ovih dana poziv za zatvor. Stvar je prosta, ali pošto je reč o policiji, ne bih da se mešam. Socijalno ugroženi građani dobit će od države besplatne adaptere za digitalni televizijski signal. Iz Ministarstva trgovine stiže poziv socijalno ugroženima da počnu da se prijavljuju sledeće nedelje za besplatne adaptere. Ali oni ne mogu, nemaju televizor pa nisu čuli vest. Teško siromašnima o kojima brinu oni koji previše imaju, jer oni nikada ni u mislima ne mogu da shvate koliko siromašni nemaju i koliko im je malo potrebno kako bi bili zadovoljni životom i danom koji su uspeli da prežive. A kada im to pođe za rukom, onda ne misle da su siromašni. U stvari, šta je bogatstvo, a šta siromaštvo? Bogatstvo duše je jedino pravo bogatstvo, sva ostala su podložna velikim gubicima. Novac danas imaš, a sutra ga nemaš. Dušu ako imaš, ne možeš tako lako da je izgubiš.